Dobar dan. Dobar dan, dobar dan. Jel smijem? Ajde. Kako to kupi za dvaje lani? Da, da. Pa kako ste? Tako, kako mora biti? Kako mora biti? Ja. Nema druge, gori visoko doli krdo. Nikoga nema. I tako. Jako ste daleko od svega. Od svega. Sama sam ja. Niti brata, ni sestrije, ni mame, ni tjate. Samo imam dva bratića živa. To je jedan u Brinju, a jedan Vok, ako ste vamo išli od Svjetova križa. Moj čovjek 25 godina umro, još ja niš crnine skinula. Pa do kad ćete to? Dok umrijem. Pa to... To je tako kod nas. To za mene postoji niko više. Samo ovako, a zač? Komu bi ja bila u stravu? Imam svoj dinar. Čao ću za mem, čao kada ću leći. Pa da niste sami? Je vraga, pa nisam. Lej, otvori mi televizor, zela ja gledam i dobro. Samo ne bi bila bez televizora. Pa to mi je sve tu. Nema drugoga niš. Što pogledate? U kut puklo da puklo. I volim Hrvatsku, to mi je još najbolje čaj u odovije. Ne vidim Turske, a ja i ne volim Turske. Potjeru volim. I Filipovića volim, Tarka. Pa svi su dobri. O? Jel volite Mirka Fodora? Ajme, da. Ma sam pitala tamo svoju sestriču. Pa mi kaže, valo da imaju on drugom ženom, mi prvo. Djeluje kao vi mlađi, jel da? Da, dobro. E, pa on tako djeluje, ali ja mislim da je dobro. A ko vam ne paše? Koga ne volite gledati? A joj. Evo vas, neko ide vam na živce. Na živce, pa neću ti to reći. A zašto? O, čuraga. A sad sa svoj život... Delala s drugom. Ej, sad znaš kako je onda to sam bit, ali to je tako. Mm-hmm. Tako mora bit. I ča bi ja sad. Tako da se životari. Kad ste zadnji put izašli odavde? Odavde? A ima jednom, kad sam u groblje pa me otpeljalo, bratića Snaja, otpeljala me i pozimala mi cvijeće, sviće, sve. Šta radite po cijeli dan, kak vam dan prođe? Ajdjole, ležem, pa idem, pa drvo donesijem, pa... A onda kad je lipo i doli malo kopljem, ja imam svoje mjerlin, kapulu, luk, sve ja imam svoje. Sve le na vošća, imam kokošnjištvo. Onda, ni to meni baš sile. Mislim da, ali malo sam obavezna, a naučila sam sad svoj život delat. Imala sam krave do pred 8 godina. Ovdje sam rođena i sad 81. Cijeli život ste ovdje? Cijeli život u ovoj doli, kući, sve ovo, ovo. Sad veliko sve, a nema kaj više biti u tom. A jel ide kakav autobus? Kako možete uopće otići dolje do Brinje sada? Nikako. Bus je odijel dok su bili djaci. Sad nema djako, nema nikoga. Evo tamo jedna žena vode, ja vode, jedna. Onda to okolo jesu, nigdje dvoje, nigdje troje. Selo izumire ženske, pa nema više sela. Molim. Evo pijemo kafu. Ne da i samo je poslala. Jel vam fali tako popričat malo s nekim? Oj, kako nema, jedva čekam kad dvije dojde, onda rečijem jedna bela, a jedna uzame malo priča. I dobre su mi stvarno i velim koju rečijem dojde i kaže ča ćemo delat, ja joj rečijem. Sad je vod potrebno, sad je novo, onda idem u kuću, najprvo kuću, pa sobu, pa tako se, slušamo se. Aj, a pa lepše bi bilo da ki uzame. E, ma vijet, lipo ženske, dojde do 2-3 kod mene. I onda, malo porazgovaramo, malo kafu, kapučino, nije najviše. I tako.
Ali čađu, pa kao ću sad odave? Nemam nikoga nigdje, onda kamo ću, jedino to kažem ti. A čak ovako, sav život sam vode sprovela, tako ću i umrit. Hajde sete, ja ću vam sad kafije skuvat. Ma ne treba, ajde. Ma nije ćete, lej, keksi i malo kafije, može biti nigdje nisu. Pa ne moje ste imat sve. Evo, dobro. Ja ni ne pijem. Ča ti? Ja ni ne pijem kavu. Ne, pa sad ovo. A pa kad ne pijem ni inače. A, hvala vam puno. A sad doš. E, vidiš, sad ne pije kavu. Sad doš. Još i kavu ne pijem. Oćeš, oćeš sa pijem. Odbaci to. A vi nemate problema sa spavanjem kad na večer popijete kavu? Ja ću imat kad bi gledala do dana. Ma ja gledam to opet do dana dok je televizora. Jel se bojite tu kad ste sami? Niš. Niš se, ja ne bojim. Bolje, pa voda je sigurije nego u Zagrebu. Pa voda te niko nejete, Mile. Ma nema, ki dođi, ki proći. Ma oni viće do vi, čavo, kako se vi zove, zvanača dolazi do vi, imigranti. Mi je lani preklo, nisam tu ote vidjela dva. I niš, kad bi išli, ja bi otvorila frižider na jitece i popite i ote. Pa čepe, pa moraš tako. Kuvam ja uvijek, sasama sam danas pileta pol pekla, pa namasti krompir, ovako više, i juvu i sve, kuvam. Najviše volim kad nema ovako čaj, ja malo ampreg juvije skuvam, onda jaja dva sačujem, to je ko, i to kej juva, to je kej najgusto, i tako. Kiseline, palijente, to je za starije. Meni je lipo, vode i meni nigdje nije lipše nego vode. Se ja rekla da u Zagrebu i to kad iste vi, pa ja ne bi prenoćila ako bi ali drugi dan bi morala kući. Ovi de, vakova baba, laj ti mamučke. Imam i doli darove. Isto doli su li za u kuću nam ovasu za vode. Aj, ovdje vidi, puna vadar. Ko vam je nacijepao? Ki? Sve moraš plati, da čuješ. Ki do pelje plati, baš to divanimo. Veli, kad bi pijenze ja samo bila za me. Sve to, a najviše i ja sam iscipala. Najviše. A, to je tako. Kad nemaš nikoga, to je tako. Znaš ja, da ja vam kažem da mi je najbolje, pa vidiš kako je. Sad u ovoj šumi to, kucki to sve, ali da li je bolj da se ja nikoga ne bojim? Pa ili danas ili jutra, isto, pa moram umrit. Biće bolje, se kaže. Nije će biti bolje. Znaš kako nije će biti bolje? Za vas može biti, a za mene može. 81 godina i samo godina, svaka godina nosi moje dite. Svaka nosi svoje i tako da. I znaš šta, i dobro je sve, i država, i sve, samo to je narod, jako se, ne znam, naučil, kao da ne bi se, to bi se malo delalo, dobro živilo, to bi tako nema ženske. Ja sam izmala, i 6 godina imala odila s blagom i sve sticala i nema bez dela. Tako ja to, ja volim ki dela pa ki pije poljoprivrede. A vi je sestre medicinske, njim bi dala plaću svakoj više nego viča se pravda. Ovi samo naroda gledača se pravda dovi i svi su ne. A vi je sestre, ja ne, njim je žal, i doktori, pa ne mogu reći. Treba obdržati s onimi bolesnici, a to je tako, češ. Pa ne moji sve snima, pa na ostani. Misliš da sam išla spat?
Ajde, čuvajte se, budite oću dobro. Oću, čuvat ću se. Čuvat ću se, ajde. Idemo mi. Evo te. Evo, pao je mrak, gotovo. A koliko mora biti, pol, pet ili četiri? I gotovo, da? Dobro, doviđenja. Ajde, doviđenja. I laku noć. Laka noć, laka noć.